Da, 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 Tradicija prikazivanja dečijih predstava u sklopu tešnjanskih večeri nastavljena je i ove godine. Prve večeri ispred Mališana našla se pozorišna trupa Tricikl iz Beograda, koja se zbog vremenskih prilika umjesto u letnjoj bašti Doma vojske predstavila na velikoj sceni Centra za kulturu. Komad Im Pim Čarapim, koji je prilagođen deci uzrasta od 3 do 10 godina, na scenu je postavio reditelj Branislav Đaković, scenografiju, kostimi i muziku potpisali su Irina Jakoljević i Radivoj Knežević, koji tumače i uloge. Predstav je napravljena po narodnoj književnosti za decu. I naravno, narodna književnost za decu sadrži razne tu dramske elemente. Između ostalog, tu su i brzalice, ređalice, zagonetke, narodne dečije pesme. I sve to smešteno u jednu dramsku radnju koja je njima razumljiva. Znači, ako imamo i zagonetke, i ređalice, i brzalice, i narodne dečije pesme, deci to možda ponekad može da bude onako, da kažem, kao, ovo nikad nisam čuo, šta je ovo, ja ovo ne razumem. Ali zato smo mi to smestili u radnju koja će njima da bude vrlo prijatna, a to su dečko i devojčica, čobančići, zaigraše se na poljančetu, pa izgube svoje jagnje i onda krenu da ga traže, pa onda nađe div. I tako da vam ne pričam o čemu se radi predstava. U svakom slučaju, pošto im je to, onda oni se vežu za to jagnje i hoće svi da ga nađu, onda i samim tim i usvajaju ovo što smo mi u predstavu ubacili kao deo narodne književnosti, koje onda njima postaje prepoznatljivo i kasnije dalje ga mogu da ga šire. Glumac je istakao zadovoljstvo što drugi put ima priliku da se predstavi mladima u toku tešnjanskih večeri, dodavši da se od početka igranja prati reakcije najmlađe publike. Pita ih se uvek za neko rešenje, pošto u stvari jagnje se izgubi, jagnje treba neko da se vrati, u stvari to jagnje je odno div. I onda deca imaju za taj zadatak, posle silnih peripetija koje prođu ti čobančići da bi našli svoje jagnje, imaju zadatak da deca pronađu način kako će u stvari čobančići da uzmu svoje jagnje od diva. Tako da u tome ima jako velikih interakcija i deca se onako reaguju baš, kako da ne. Značaj dečijih predstava prema rečima Kneževića je veliki i poželjno ih igrati ne samo u toku manifestacije, već tokom cijele godine. Pa najveći benefit deci iz dečijih predstava jeste što oni mogu u predstavama da prepoznaju neke stvari koje će kasnije da im pomognu u životu, jer će već znati kako da se u nekoj situaciji koju su već videli postave i snađu. Znači, to je onako jedan bitan saznavajući moment kod njih, s jedne strane. A s druge strane, jedan takođe i opuštajući moment, gde oni mogu onako da se prepuste jednoj priči i da se nose i da maštaju. Tako da to mnogo znači. Kako da ne? Nakon komada Mark u zemlji igračaka, najmlađi ukoliko vremenske prilike budu dozvoljile, u letnjoj bašti Doma vojske predstave očekuju i u nedelju utorak, četvrtak, petak i subotu od 20 časova.